Dijana spolu Petar Fulkor i danas je zbog Sira 2. Danas imamo gosta koji se zove Stefan. Stefan Andonov. Da. Sada imamo koliko pitanja? 11? Da, 11, 10, sad imamo 10. I sad idemo na prvo pitanje. Da li igrate GTA 5? No. Igraš li GTA 5? Ne. Ne. Da li imate djevojku? Da. Idemo, sljedeće. Koji automobil vi je omiljen? Vam je. T20. Koje? T20. Pa kaži jedan. Ajde. Suzuki. Suzuki? Motor. Okej. Mislim da pola. Meni mi je... Dobro, ima i Jeep Suzuki. Dobro. Ne. Meni mi je Mercedes. Mercedes. Da. Treće pitanje je... Četvrto. A? Četvrto. Četvrto pitanje je... Koliko psa imate? Koliko psa imaš? Psa. Čekaj, stoj. 1, 2. Ja imam 2. 2, 2. Ama ništa drugo. 3, 4, 5! Šta bre? 5 psa. Idemo na peto pitanje. Da? Na peto pitanje. Peto, da. Peto pitanje je... Koji vi je omiljeni film? Pa... Otprilike. Ne znam. Baci bre. A? Pa... Transformers i Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Okej. Idemo na... Koje je? 600. 600. Da, pa dobro, nije baš. 6. Šta radite kad nema struje? Pa... Ua. Pa nema struje. Okej, 3 stvari kažeš. Ovako. Vičemo. Vrtimo se naokolo. I... Ne, vičemo. Nema struje! Treće. Pa je to. Znači, Okej. vrtimo se. Pod prvo paničim. Pod drugo... Daj se ja malo. Ne, okej. Pod drugo igram se sa plišanim medama i pod treće... Idem kum. Pod treće idem u prodavnici i istraživam po sobi. Daj se ja. I glupir nam se! Da. Evo tako da ste. Ja. Čekaj. Koja mi je omiljena marka dresova? Da li si mislio na Nike ili si ti? Ako si mislio na te... Dobro. Nike ili Puma? Šta? Nike ili Puma? Pa meni je Adidas. Adidas. Ako si mislio, na primjer, Barcelona te. Ne. Nike ili te. Adidas. Ili Tempo. Tempo je dobro baš. 8. pitanje. 9. pitanje. Na pola. 9. Ovo koliko? A? Koliko ćemo? 10, 20? 15. 9. pitanje je... Kakvi su vam glave? Pa sve zavisi od mozga. Da. Zavisi od mozga. 10. pitanje je... Kolika vi je senka? Zavisi od sunca. To smo gledali na muđu. Jej. Kakve su vam frizure? Pa dignute! Dignute.
Dobro, sad ako nisu ni dignute. Podaj. Ostavi, ja sam. Dignute, ne može znači. 11. pitanje je... Neka telefon. 11. pitanje je koji vi je omiljen tim? Pa, Barcelona i ne. Koji auto vozi vaš tata? Mercedes-Benz, jep. I... Kako se zvaše ono? Kako se zvaše, brate? UAS. Peugeot. Samo Peugeot. A na rabota vozi 25. 14. pitanje je No pojmu. da li ste išli u stransku državu? Išao sam u Njemačku. Išao sam U Švedsku. Išao sam jednom u Švedsku i jednom u Han. 15. pitanje je gdje vam radi vaš tata? Njemačka. A? Švedska. Švedska? Ja sam razvor Njemačka. Pa moj tata radi ovdje, u Srbiji. Wow. Lol. Naravno. Idemo. Nikoj. Pa no Nikoj. Da. Ljudi, znate šta? Znači Stefi. Mogu da se kažem. Ove pitanja nam stižu poruke i tako. Sada da se pozdravimo i pišite. Znači, lajkove, subscribe-ove. I prijavite se. Da i pišite komentar. To je bilo to, stiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!